Jelenina blok lista sigurno je duža od moje, ali moja, boga mi, baš dugačka. Koga sve blokiraš? Ko ti je od poznatih na blok listi pored Jelene Kitić i njenog dečka? Krenula sam da blokiram sve ružne komentare, zapravo naloge koje ste i ružne komentare na TikToku, i onda sam shvatila da mi to ruši algoritam. Ćao ljudi, dobrodošli u Poster. I jako sam srećna da ćemo danas imati priliku da gledamo ženu koja je definitivno dokaz da su sve vage u horoskopu lepe. Između ostalog, čućemo i kako je izgledao njen put do ovde gde je danas, koji je vrlo nekako, rekla bih, pametno osmislila, ko je najviše u tome podržao i zašto više ne snima presmešne klipove na TikToku. Sa nama je večeras ovde Mahrina. Dobrodošla, Mahrina. Bolje vas našla. Kako ste? Divno smo, kako ste vi? Dobro smo, odlično. Moram da ti kažem da se u jednom trenutku tvoje karijere, od kad sam je pratila u smislu preko naših TVC ekrana i ostalih izlaznih uređaja, devicesa, što bi se na srpskom reklo, dobila si neki jezivo gotivan glow up, bukvalno si samo prelepa, odjednom još više nego što si bila prelepa. Da li je to zato što si se zaljubila ili o čemu se radi? Pa mislim da je to zbog toga. Misliš da je zbog ljubavi? Da, ja nešto gledam, svi ljudi koji su onako, koji se prolepšaju, odjednom su zaljubljeni, tako da mislim da je zbog toga. A i sad prvi put radim intervju ispred njega, tako da. Bukvalno ja umirem od želje da mi slučajno kamera ovako ispadne prema njemu i da ga snimimo, razumeš? Čisto, ja slučajno se video Mahrinin momak kao u kadru. Da. Ali samo da znaš da ja neću paziti što pričam pred njim, tako da ću te pitati svašta. Na prvom mestu, kako si ovih dana? Dobro sam, imala sam jako napornu turneju. Zapravo, ne mogu da kažem napornu, pre svega bilo jako lepo, uživala sam, ali naravno to se s tobom nosi i svoj napor. Tako da sad se trudim da odmorim koliko mogu, malo ću da idem na još jedan odmor, zapravo imala sam jedan odmor, ići ću na još jedan i onda ću da krenem redno da radim. Ti si odabrala vrlo, vrlo zanimljiv put kada je tvoja karijera u pitanju. U smislu, ja bih rekla da je to jedna vrlo pametna i promišljena odluka. Imala sam priliku da te slušam pre nego što si bila u takmičenju i vrlo često kada sam komentarisala sa ljudima koji su često bili na tvojim svirkama, bili smo iz fazona ova devojka kao mora sad odmah nešto da snima konstantno, razumeš, i da pravi te hitove i da se to sve dešava. Jesi ti bila na mojim svirkama, da? Stvarno? Da, bila sam na tvojim svirkama u ovom, kako se zove, Bircuzu. Bircuz, da. Jel se tako zvalo? Da, jeste. U Bircuzu. I bilo je baš dobro i prvo što sam čula je ta boja, ta boja mi je bila prezabavna, između ostalog i kasnije kada se izbacila stvar sa Anom Kokić, imala sam priliku kao da čujem nešto što se izbacila. Ali zašto i kako se odlučuješ da tvoj prvi korak bude IDJ, mislim prvi, to nije bilo prvo takmičenje na kom si bila, ali da uopšte posle tog trenutka gde su te svi ljudi prepoznali i znali da se pojaviš u takmičarskom šovu, ali ti bio malo trip zbog toga? Pa, mislim, to je sa sobom nosilo svoje prednosti i mane, ali ja sam imala svoj razlog zašto sam ušla u celu tu priču, pre svega zato što IDJ show mi se činilo kao jako zanimljivo takmičenje i želela sam prosto da budem deo toga. I IDJ kao produkcijska kuća je zaista nešto što je meni odgovaralo, što meni odgovara, tako da sam zato želela. A i sa druge strane, ostala sam bez igde ikoga, bila sam sama iskreno i nisam imala dovoljno sredstava da ulažem dalje u svoju karijeru nakon pesme Lololo. A inače, to je baš mudro osmišljen put, zato što si ti sve vreme na TV-u, publika te već poznaje i kao pre tobom je samo da radiš ono što najbolje znaš, kao da pevaš. I jesi nekada imala trip da će kao oni misliti da si ti povlašćen u odnosu na drugi, jer kao već imaš pesme, već si to probala, već znaš kako je to... Kako ti je bilo iznutra zapravo? Pa znaš kako, ljudi su znali Lololo kao pesmu, znači nisu znali za Mahrinu. A ja sam želela da kroz to takmičenje malo više eksponiram samu sebe, da pokažem ono što sam zapravo ja, a ne da znaju Lololo kao pesmu, nego da znaju mene i onda da slušaju moje pesme. Tako da najviše ljudi je saznalo za mene nakon IDJ showa. Znači to je bila moja odskočna daska. Ti si to strava odradila i hvala. Super je to sve ispalo. I u nekom trenutku, ja mislim, i dok je trajao sam IDJ show, si se objektivno istakla i ljudi su, ja mislim, i tada dodatno nakrcavali te preglede. Videla sam da pesme baš lagano blow upuju, što je strava.
I u tom periodu nekom kada se takmičenje završilo, nastavila si da snimaš svoj kontinent aktivno. Moram da kažem nije više da... kontinent. Nije više, šta je sad? Sad je kontent. Sad je kontent? Ne. Ja volim svoj kontinent i dalje. Da, realno, svi smo volili tvoj kontinent da gledamo. Ko ti je bio omiljena osoba u IDJ show? Pa u IDJ show mi je bila omiljena osoba menadžerka Sandra. Mislim, kako to da je ne bude danas, ikona omiljena osoba? Zato što da, ja sam se sa njom konektovala, mi smo privatno jako dobre i dosta toga sam naučila od nje i bila mi je jako velika podrška. Tako da i dan danas je ostalo tako. Hvalila sam Sandru kada je Teodora čak dva puta bila i otvarala sve moje formate koje sam radila. Hvalila sam je Semom i sada ću ponovo hvaliti sa tobom jer smatram da je stvarno velika biznismenka i da s njom stvarno treba ono kao raditi jer je vrlo, rekla bih, ona, kako da kažem, stroga i pravična. Je li tako zapravo? Jeste. Pre svega je čovek i meni se svidalo što ona ima taj autoritet. Mm-hmm. Nje se ljudi plaše. A zapravo koja se približi onako na neki poseban način, zapravo i nije takva. Tako da to je ono što, ona ima taj svoj gard, tako i treba pa naravno da se dešava. Da. A sa druge strane, jako je dobra osoba i kvalitetna i toliko pametna. Jeste, vrlo je nekad spremna. Nekad poželim, ovako kad je slušam, kad mi priča neke stvari, poželim da zapisujem koliko toga pametnog ima da mi kaže i žao mi je što ne mogu sve da upijem. A kada si zapravo birala za koga ćeš da radiš, koliko ti je bilo teško? Kapiram da su te mnogi labeli zvali, da su mnogi želi da potpišeš za njih. Prediđeš, da. Ne, nisu. Ne, stvarno? Nisu. Kakve ludaci? Zapravo nisam imala nikakve ponude. Kakvi ludaci? Da li su ti ljudi normalni? Ljudi? Ne znam, ljudi jeste normalni, stvarno mislim. Deva mi je pamet bila. Ali onda je Sandra to dobro procenila. Sandra nevjerovatno uvek dobro proceni. Znači, nijedan iz vođačkog ima nije mala zvezda. Svi su onako baš zvezdetine trenutno. I ona sad vrlo sigurno onako zakazuje sve nastupe i svi se pojavljujete stalno i svi su u fazonu svuda gde se okrenem, neki izvođač je Sandrin, razumeš, na line-upu. Da. Koji trenutak ti je zapravo bio onako prekretnica da odlučiš da zapravo sarađuješ sa njom, a ne sa nekim drugim? Pa mislim, to se znalo od prvog trenutka. Kako smo se pogledale, kako smo stupile u prvu komunikaciju, znalo se da ćemo nas dve raditi zajedno. I trenutak kada sam prepoznala pesmu Šta, pošto su nama puštali demoje i meni se odmah svidala ta pesma, ja sam krenula da skačem, da igram uz tu pesmu i Sandra je bila u fazonu, jao, kako je luda, kako mi se sviđa njena energija i tu smo se nekako i iskontale. I ta pesma je Kidanje. A da li ti realno ide na živce to kada ljudi krenu da komentarišu kao da nekako sve pesme koje kao si ti uzela, da su to objektivno kao Teodorine 100% pesme? Si videla te komentare? Pa dobro, Teodora je isto imala priliku da izabere šta. Uh-huh. Jer, da, mislim, svarno. Da, jer ta pesma je stajala bukvalno samo tako, niko zapravo. Da, trebalo je da je kupe neke pevačice, ali sve se to nekako odužilo i mislim da je baš bilo suđeno da ona pripadne tebi. Pripadne meni, da. I nakon što sam je otpevala, Teodora je rekla, jao, kako bih hvala da je ova pesma moja, tako da, da. Zapravo... A i naravno, pesme nam radi isti producenti, tako da mislim da je sasvim normalno da nekad zaliče jedna na drugu. Naravno, a i oni imaju vrlo, i Marko i Vuksan Srajli, jel da? Jeste. I oni imaju baš prepoznatljivo ono stil i način na koji rade objektivno. Tako je. Mislim, ja generalno moj glas kažu da podsjeća na Teodorin i ja se slažem sa tim, ali ja nisam mogla da biram kakav ću glas da imam i nekako se sve kockice se poklopile i tako ispalo. Znači, ne nervirate to? Ne nervira me, Teodora ima super glas, tako da ne kažem da ja imam super glas. Da, kao ne bih da hvalim sebe, Teodora ima super glas. Da. Kako to da si potpisala za Sandru, nisi za generaciju Z? Pa tako što mi je Sandra pružila ponudu. Ovi ti nisu ponudili to? Ne. Za sve to vreme vašeg poznavanja i tvog pomaganja na njihovim projektima? Pošto sam čula da si im pomagala na projektima. Pevala neke bekove, nešto. Dobro, da, pevala sam bekove, ali ja njih gotivim kao ekipu, sve ih gotivim i to sam zaista radila bez ikakvog interesa. Bez ikakve koristi, pošto sam ja dosta vremena provodila kod njih u studiju i to je više bila onako prijatelj, drugarska priča, kao ajde uskoči, otpevaj ovo, ono, i ja prosto, što da ne. Bi sad to radila nekome, da mu učiniš da mu otpevaš nešto? Pa drugarski. Mislim, što da ne, ja stvarno volim da pomognem ljudima, tako da bih.
Da, ali bit ćeš toliko velika zvezda da te bukvalo neće zanimati da im to pomogneš, pošto su pred ovom stanu velike stvari, rekla bih. Između Hvala. Ostalog i pesme koje su se desile su zaista dobro prošle, objektivno. I dobile su veliku pažnju. Pored toga što si ti počela da džuskaš, ozbiljno da džuskaš u svojim spotovima, realno, mnogo više nego u takmičenju, i mnogo drugačije i da prikazuješ zapravo sebe. Ja ako se ne varam, ti si pre nekoliko, malo više meseci, bila baš na udaru zbog svog izgleda, svoje kilaže, kao i ja između ostalog. Jesi iz inata sad toliko dobra riba ili šta? Kakav je koncept? Pa znaš šta, opet sam se ugojila. Bila sam skinula 7-8 kilograma, sam samo opet vratila 3. Šta je smiješno? Ma daj, bukvalno ovaj, da. Da, dobro. Ali nekako sad sam mnogo srećna i iako ponekad tako vidim stomačić kod sebe, bukvalno sam nasmejana i srećna sam, zato što lepo mi je sad dok jedem i zaljubljena sam i tako. Pa dobro, nema veze šta. I treba da jedeš, ali koliko te je smaralo to što su te ljudi realno sve vreme nešto kao... Pa kao nisam, video, nisam ja ne krenula, mogu da verujem. Kao... Ne, ja nisam krenula u teretanu zbog njih. Zapravo, predstavljalo mi je pritisak na neki način, ali ja sam željela da ja zbog svog zdravlja i zbog toga što sam ja tada mislila da ako budem mnogo mršava da ću sebi da se sviđam u ogledalu. A shvatila sam da opet se malo više sebi sviđam kad nisam toliko koščata u licu. Mm-hmm. Je li tako? Ja mislim da svaki muškarac, ne znam kako će njemu biti ako si ikad naljutiš na njega, ali ove što poznajem, ovog kog poznajem, te je teško preboleo, rekla bih. I stalno nešto priča o tebi. Jel, možeš, molim te, da mi kažeš da li ti odreaguješ na... recimo pesme koje nose tvoje ime. Ne. Te ne zanima to uopšte? Ne, ja više ne reagujem na to. Od kad sam u vezi, od kad sam srećna sa drugim dečkom, mene to ne zanima. Ali ti kaže on, šta priča ovaj lik, ono, zašto on priča ovako? Zašto on tebe uopšte pominje u intervjujima? Ko? Da ti kaže to momak, ovaj Hen iz generacije Z? Mi smo jednom pričali o tome. Aha. I dogovorili smo se da to što smo tada ustanovili, da to tako ostane i da se više ta tema ne spominja. I da prosto postoji mnogo stvari... Njega sigurno to smara, tvog momka, sigurno to smara. Pa dobro, mislim, najbitnije, mislim, što smo se složili on i ja, poverenje, tako međusobno. Je. I sve dok postoji to poverenje, mislim da ništa ne može da nas uzdrma. Mm. Niti pesma, niti pominjanje u emisijama, niti bilo što drugo. A ti to nisi radila? Da li je to zato što si ti... posvećena svoje vezi i ne baviš se tuđim životima ili šta je razlog? Zato što želim da budem posvećena samo svoje vezi i zato što mi je tako najlepše. Pametna si. Baš si pametna. I ti si. Inače, između ostalog, kad smo kod tih napetih situacija na sceni, pa odmah da prodrmamo javnost, desila se isto takva situacija sa pevačicom Elenom Kitić. I nikad to nisi prokomentarisala osim na svojim storijima. Odakle početi? Jasno mi je da, ono što mogu da pretpostavim, da je ta situacija tebe posebno poljuljala, ono, pa što da ti kažem, gledala bi po sebi emotivno, zato što je to tvoja, ono, tvoja emocija koju si ti prenala u pesmu i sad je neko došao da ti piše ono. Šta misliš, što se Elena tad jedini put u životu oglasila o bilo kome, za bilo... Elena se nikada nije oglasila, a mnogi ljudi su je objektivno kopirali. Zašto se oglasila... Paš kad si ti iskreno izbacila? I mene to interesuje. Realno, da. Kad si ti videla da je ona nešto napisala? Znaš kako, stvarno spotovi, već sam pričala o tome, imaju sličnosti. Samo ja nisam želela da u tom trenutku mene neko dira na taj način. Prosto nije bilo potrebe za tim, a što se tiče pesme, apsolutno nema nikakve sličnosti. A jesi ti pa gledala njen spot i rekla ajde uzmemo ovaj kadar ili objektivno nisi? Ja nisam gledala njen spot. I ne znam zašto su ljudi mahom okrivili mene, da, kad da. Time se bave i producenti i reditelji, ljudi koji se bave tim projektom, tako da ne znam zašto sam samo ja ispala kriva. Postoje mnogi kadrovi koji su bili isti kao njeni, za koje ja nisam znala uopšte da postoje u njenom spotu i da sam to tek kasnije videla kako su ljudi pravili poređenja, znaš. I onda mi je bilo jako krivo. Tako da, što se tiče pesme, eto, možda ima isti BPM. Mm-hmm. A što se naljutila? Pa naš koliko pesama ima isti BPM, pa. Realno. A što se naljutila? Elena? Mm. Ne znam.
Ali, ne, prvo me napanja dečko. To znam, mislim, ne znam, ima to nešto. Pa ne, pa mislim, prvo njen dečko, pa ona... Čekaj, čekaj, molim te, to mi sad baš interesantno. Ja mislim da je prvo njen dečko objavio na storiju. A dobro, ali dobro je da njega niko... Ček. Koliko niko... košta da i to ona? Košta 50. Dobro je da ga niko nije pratio, pa nije video. A šta je objavio? Joj, iskreno, ja se ne sjećam ni kako se on zove na Instagramu, kamo li šta je objavio. Mm. Stvarno ne znam, ne znam ni ko je čovek. Mm. Pa da, ja slučajno znam... Objasnit ću ti. A, eto, reći ćeš, mislim, ne moraš, zapravo me ne zanima. Ne moram ni da ti kažem, da. Ali on ti je znači prvi rekao kao šta ti diraš moju devojku, skidaš iz pot, kao. A, ja mislim da je tako nešto. Uglavnom je bila prozivka. Nakon čega sam ja, pošto ja ljude koji me isprozivaju bez ikakvog razloga samo blokiram. Naravno. I blok. Da. Kako eto, Jelenina blok. Strava. Jelenina blok lista, sigurno je duža od moje, ali moja, boga mi, baš dugačka. Koga sve blokiraš? Ko ti je od poznatih na blok listi pored Elene Kitić i njenog dečka? Krenula sam da blokiram sve ružne komentare, zapravo naloge koje stavio ružne komentare na TikToku, i onda sam shvatila da mi to ruši algoritam. Mm. I onda sam morala da prestanem da radim. Mm-hmm. Zato što, da, krenuli su da mi opadaju pregledi i onda sam morala da prestanem da blokiram ljude. Da, i bila si u fazonu, pišite šta god. Pišite šta god, samo da imam preglede. Tako je, sve za pregled, sve za kontinent. Sve za kontinent. Inače, kako ste prihvatili ljudi sa scene? Pošto žene na sceni, drevna legenda kaže da druge žene prihvataju teško. Posebno mlade žene. Pa ne znam, meni je naišla Ana Kokić koja me prihvatila, zapravo ona me nije prihvatila, ona me baš pogurala. Jer ja nisam imala tad novca za taj svoj spot i ona mi je dosta pomogla i izašla mi u susret, tako da ja ću za uvek nju ono, najviše da volim. Uh-huh. A je li ti još neko udelio neki lep kompliment? Je li ti neko bio neprijatan prema tebi? Moram da kažem, skoro sam upoznala Radu Manojlović. Ja sedim u avionu i pošto ja mnogo se plašim aviona. Ja isto. Da, mnogo. I on, a baš sad treba da letimo, ali prevazići će uz mene. Pošto sam ja inače sama sela u avion da bih otišla kod njega prvi put, iako se plašim sa drugima da sedam. I ja gledam ovako pravo i tresem se. I samo mi neko spušta ruku i kaže, Mahrina, ja se okrećem, to je bio naš prvi susret. Kaže ona, posle sat vremena, imamo sat vremena da razgovaramo, toliko traje let. Nećeš se više plašiti, obećavam. I kreće ona meni da priča priče. Šta ti je rekla, molim te, mi kaže da se ja ne bih plašila. Kaže da je bila u kabini pilotskoj i da je pitala pilote da li više vole kad je sunce ili kiša. I oni su rekli, ma kiša, da nam ne ide sunce u oči. Tako da, čim je to ispričala, meni je odmah bilo lakše. Jer to je sve naša sada automatizovano i prosto nema razloga za strah. A jesi navukla taj strah davno ili kao si ga samo dobila? Ja mislim da sam ja taj strah navukla jer svaki put kad treba da letim avionom, moj tata bude u fazonu, jao, javi mi kad stigneš, molim te. Ali on stvarno ovako teatralno priča. Pa vidjeli smo tatu prosto na TikToku. Nije hiperbola, bukvalno tako kuka na telefon. Aha. I onda on, ja kako čujem to, ja se uplašim, rekom, možda baš moj avion padne. A i generalno, mislim da ja imam jaku moć privlačenja i kao jaku energiju nosim sa sobom i sve se plašim da ne prizovem da, kao pad aviona. Da, tim strahom ne prizoveš tako da. Nešto. Tako da ljudi, nemojte sa mnom da letite. Ja imam baš veliki problem sa letovima. stečeni strah. Izvini, nisam se tebi nastavila. Od aviona. Tebi se sme. imam stečeni strah od aviona, jako se plašim aviona. Da, i odjednom sam krenula da se plašim, bukvalno imala sam jedan odvratan let. Jesi tad krenula da se plašiš? Da. I zapravo to je totalno glupo, od čega se mi bojimo, zato što je, što bi rekla Karleuša, potpuno irrelevant. Zato što objektivno već je šansa da padne meteor na zemlju, što bi rekao Jažan. Da. A čekaj, jesu bile turbulencije kad si ti putovala? Jesu bile turbulencije. Bilo je ludilo u kabinama. Znači, filmska scena, ispadaju kiselnici i opet se ništa nije desilo. Kapiraš? Mene je strah da ispadnu kiselnici. Ništa, ja, da ne znam da iskoristim. Ja, ja,
mene strah da bukvalno postanem glupa. Ne, od straha ne. I da ne znam da uzmem kiseonik. Ne, ne, uzela bi kiseonik, veruj mi. Ali to bi je bukvalno pluća ti se napunjaš. Imaš ono pred nastup, recimo, da se nagutaš kiseonika. Stvarno, to je baš zdravo za pluća. Da. E, dobro. E, zanima me, pored aviona, čega se još plašiš? Ja se plašim svega, apsolutno. Kao mala se nisam ničega plašila i sve sam smela i tako. Baš sam iznenadila sebe jer kao što sam zrelija, što sam starija, ja se svega plašim. Plašim se buba, plašim se aviona, plašim se visine, plašim se... Čega se plašim još? A buba? Rekla sam buba. Plašim se ljudi. Loših ljudi. Mraka. Zmija. Yeah. Ali da, najviše se plašim loših ljudi. Da, oni su najgori. Ko je najlošiji čovjek na estradi kog si upoznala? Najlošiji čovjek na estradi? Da, onako da je baš džubre jajera. Jo, da li treba da kažem ovo? Kaži, ajde šta njega pita. Nemoj njega da pitaš, nego kaži. Pa mislim, ne treba. Pa ja tačno znam koga bih rekla, zato što je osoba koja... sa kojim sam podelila nekad neku svoju slabost i ona je to tako iskoristila i prenosila drugim osobama na jeziv način. I onda sam rekla, zatvorit ću se i neću više nikome ništa da pričam. I to je to. Zato što ljudi to znaju da zloupotrebe jako i sad stvarno nikom ništa ne pričam. Je žena neka? Nije muškarac. Muškarac. Eto, 100% se loži. Ali on je influencer, više nije kao deo, nije pevač. Kako se zove? Vaj, vaj. A stvarno me zanima sada. Nije vaj, vaj. To je, u pitanju je Arsa ovdje. Šta, nije fora sad da dođu u javne ličnosti samo da ćute, mislim, moram da kažem, prosto moram da iznesem svoj stav. Naravno. A šta je uradio? Izneo je neko, rekao je nekom drugom ono što si mu ti poverila. Takve ljude treba uhapsiti. Meni da, se to isto desilo. Ja sam mu poverila, sad ćeš da mi ispričaš, ja sam mu poverila ne toliko kao značajnu stvar, kao deo moje prošlosti, nisam to, ja to ne pričam svakome, nego sam poverila nešto što je prosto normalno da se desi svakome u životu i da sad ne pričam šta je to i on je prosto to znao na čemu je reći, on je to zloupotrebio i prenao drugim osobama koje su tada bile i deo moje ljubavne priče i tako, mislim, baš se zaplela situacija. A jesi videla ovo što se desilo sa njim i Nikom? Jesam videla i bez obzira na to što ja njega negotivim, neću da komentarišem jer stvarno ne znam ko je u pravu. Jasno. I ta priča jeste otišla predaleko, ja se iskreno njom nešto dublje nisam bavila, ali sam videla otprilike šta se desilo, ne poznajem momka pa me zanimalo kao... Mislim, da li o tome može ovo što se govori, da li nešto tako možeš da očekuješ od nekog? Nasilje ne podržavam svakako, tako da ako je to u pitanju, osuđujem, opet kažem, ne mogu da znam. Uh-huh. A rekli si mi, imaš ti da mi ispričaš nešto? Pa ja sam isto ti... neko iskustvo. Ja sam krenula isto da ti pričam o situaciji gde sam podelila jednu tajnu, ono ozbiljnu, sa najbližom osobom u životu i na isti način je to zloupotrebila, zapravo ono, prepričala je drugim ljudima. I mislim da taj osjećaj... Zapravo, ta vrsta izdaje je, mislim, nešto što je bilo najbolnije za mene. Čak i kad su me ljudi vređali, onako, kada su mi upućivali neke uvrede vrlo otvoreno, to mi je bilo znatno gore nego kada ja nekome kažem iskreno nešto što me se tiče i taj neko ima bilo šta od toga da tu priču bilo kome drugom ispriča. Mislim da je to... Pa da, mislim. Zapravo, ljudi kad vređaju, oni izbacuju svoje... prljave komadiće duše, svoje duše, i to prosto nema nikakve veze sa tobom, nego oni imaju potrebu to da rade, da bi se pročistili, ali kad te izda osoba, zapravo više je razočarenje kao u ljude, jel da? In general, nego da, kao pojedinačnu osobu. Isto. Zanima me jedna stvar. Koja? Kako ste se smuvali? Pa... Kreni iz početka. Sad, bar nešto kao da privilegiju. Imam ekskluziva ako ne možete da ga vidite. Sad imam tu privilegiju da ja mogu da ispričam svoju priču. Tako da ja mogu da biram šta ću da kažem. A, tako je. Ali ovog puta ću reći istinu. Jako ja volim malo tako da preuveličam. Ništa, mi kako smo se ugledali, on je ostao bez teksta. Dobro. Pa li jesi? Da, on je ostao bez teksta jer sam ja nosila neku plavu odevnu kombinaciju i bila sam ispod nekog plavog svetla i tako
bila idealna, već mogu da zamislim. Bilo je to na tom nastupu? Ja kao narcis. Ovaj, nije na nastupu, nego saznaćete gde. I onda nije smio da mi priđe. U ljubavi, baš sam te nagradila sada. Dobro. Ne, rekao je da je prva žena kojoj nije smio da priđe. Da, i samo mi se javio na Instagramu i rekao je, hej, ovaj, šta je bilo? Pa, jel pričamo nešto pogrešno? Sve? Neću ja nikada. Možeš slobodno ti dođeš da sedneš ako želiš da pričaš ovdje. Ovaj, pitao me da mu pomognem nešto i ja sam rekla, mogu da ga posavetujem, ali možemo da odemo na kafu, pa tako lakše da te posavetujem. Što si ti slatka. Da, ali on priča kako sam ja njega 3 puta zvala na kafu dok on nije pristao. Tako da, eto. Otišli smo na kafu i bili na kafi 4 sata i svaki sljedeći put smo bili zajedno po 10 sati. To su pravi dobri dejtovi. Čime to svoje? Pa ja nekako imam osjećaj sad da koliko god da pričam da ne mogu da dočaram. Zato što shvatit ćete i sami koliko je on kvalitetna osoba, ali to ću da pustim samo ljudi da vide. Eto. U trenutku kad ste se upoznali, koliko si bila u emotivnom stanju? Bila sam jako izgubljena, ja generalno. Nekako sam od uvijek bila ubeđena da ja nemam sreće u ljubavi. Aha. I stalno sam govorila, ne, čak i sebi sam govorila, ne, ti nemaš sreće u ljubavi. Just a Libra things. Podsjetimo se, Nataša Bekvalac je vaga, Ana Nikolić je vaga. I uvek su imale te stavove kao, nemam sreće u ljubavi. Pa ne znam, tako sam ja nešto bila ubeđena. A i tetka mi jednom rekla, jo, ali si lepa, ali mnogo mi te žao. baš nećeš imati sreće u ljubavi. I onda ja kao, pozdrav za tetku. Ali da, ubeđena sam bila da to neće biti, da neću moći tako lako da nađem nekog, a u isto vrijeme sam i patila, jer sam znala šta ja mogu da pružim i šta želim da se meni pruži nazad i koliko bi nam zapravo bilo lepo, a iskreno sam imala i visoke kriterijume i on je sve te kriterijume i nadmašio. Predivno, predivno, kako je lepo kad si tako slatka i zaljubljena. Da. Kada ćete napraviti neki snimak kada svira, ti svira, on svira, neko svira i vi pevate zajedno? Napravili smo već. Da, ali kada ćemo ga vidjeti? Aha, pa kroz koji mjesec? Kad dođem kod tebe u emisiju drugi put. Jasno, dogovoram. On nosi gitaru kod tebe u emisiju. Dobro, i pevamo. Znači, zapišite ovo što smo sada čuli. Kako je generalno u tvom poslu kada se zabavljaš sa nekim koji je na sceni? Jesi razmišljala o tome da si realno imala partnera i imaš partnera koji se bavi muzikom? Je li to olakšavajuća ili otežavajuća okolnost? Ja samo smatram da ne postoje tu kao sad neke teže ili lakše okolnosti, aha, nego prosto stvar je sve do kompromisa. Znaš, ne možeš ti da kažeš devojci, ja ću da provodim sve vreme u studiju, ti ako hoćeš budi deo te priče, budi sa mnom, ako nećeš ništa onda. Izvini, možemo da raskinemo. Prosto ako tvoja devojka ima drugačije potrebe i on i ja se isto bavimo muzikom, ali naše vreme je jako kvalitetno i mi ćemo tek provoditi dosta vremena u studiju, ali ne samo to, već ići ćemo svuda, kao i sad što radimo, tako da prosto samo je da li si kliknuo sa nekom osobom ili nisi. Kliknuli. Jel si neku pesmu koju si birala u budućnosti koju ćeš snimiti možda razmišljala posvetiš njemu, svom sadašnjem partneru? Pa možda, a možda i kao zajedno napravimo neku pesmu pa bude duet. Što da ne? Volela bih. Da. Pretpostavljam, pošto smo tu blizu, nismo baš istih godina, ali tu smo, da si imala neku sobu koja je bila izlepljena posterima. Jesam, grupa Rebelde. Grupa Rebelde? Da. Baš taj poster, samo taj poster si imala? Pa, nisam nešto bila zaluđenik za posterima, aha, ali njihove sam imala, recimo. I išla sam na njihov koncert ovdje u Beogradu. Sad sam vidjela da obnavljaju turneju. Da, vidjela sam ja. Da, trebala. Ali ljudi će pomisliti da sam glupa. I trebam. Izvim. Ne, što se tiče ovoga mora. Aj, za Rebelde? Ne,
Nego ja sam, a vidi, ja nisam glupa, ja sam samo izgubljena. Sve okej, sve okej. Sam, moram da se ogradim, znači ja nisam glupa, ja sam izgubljena. I tako često samo promenim temu i ispada kao da te ne slušam. Aha. Mislim, što u suštini radim. Ne slušam nekad, ali bude mi krivo posle toga. Da ispričam. Ajde. Pa ništa, on kaže, on meni, ajde idemo u New York da slušamo Rebelde na njihov koncert. I ako ajde. Kaže, onda uzmem kartu, jer ako uzmi, idemo, 100%. Ali popunjene su kapaciteti. I on kaže, ja kažem kao, kako ćemo da nađemo kartu? On kaže, ma ja ću da sredim, imam tamo neke ljude. I ništa, kao, ajmo. I ja objavim na story kao njihovu turneju i odgovara mi Ksenija Knežević. Ja, oni su mi bili omiljeni i ja njoj napišem, ja idem u New York da ih slušam, ajde sa mnom. I ona napiše, rado, ali nemam vizu. I... I ništa. I onda on meni kaže, nekoliko dana posle toga mi kaže, a Ljubav, imaš li ti vizu za Ameriku? Ja kao, nemam. Kaže on, pa kako si mislila da idemo? A na šta je najjača stvar? Sam ja Kseniji odgovorila, jebi ga. Kao, ti nemaš. Kao, ja ne možeš, baš mi je krivo što ne možeš s nama. Ali to je okej, okay, opušteno, ja ne znam geografiju, tako da i meni bi se tako nešto... Za vizu mi se baš ne bi desilo, kao, ali to je potpuno u redu, jer kao pravila pa sam ne, mnogo ja veći znam da treba kiksele. Viza. Ja znam da treba viza. Ali prosto, ja ne znam što sam... Ne znam, eto. Ja ljudi stvarno znam da treba viza, ali šta se tu desilo sa mnom, sa mojim mozgom u tom trenutku, ja ne znam. A i koga briga u suštini, šta te boli ovo? Od ovih svih ljudi koje sam stavila na zid, inače njih sam stavila zato što su bili neki deo mog života u smislu epohe u kojoj sam živjela ili neki moji kao uzori zbog nečega. Koga bi ti okačila na svoj, ajde da ga zamislimo, zid u sobi? Ko bi ostao na zidu? Ili imaš nekog ko ti je ono baš odavde wow? S ovih zidova. Ovde su do sadašnjih gosti. Baš mi ruši gosti. Dojam to što gledam vaj-vaj-a. Gde piše, znaš koja je šansa da se ti rodiš abnormalno mala. Staša, volim te od tvoga Andrije. Da, baš mi nekako... Da, ali nema gledati njega. Njegova gledaj faca ljude ovdje inspiriš. Koga bi možda ostavila? Pa ajde, neka bude Rihanna, ona mi je nekako i najlepša i najmoćnija. Inače, najviše žena kod mene u emisiji je rekla upravo Rihanna i taj poster. Da. Jer ona nekako stvarno obeležila svima nama, ako ništa, onda svima nama i cijeloj toj generaciji, ono detinjstvo. Kada bi se sada štampao magazin Bravo ili OK, čiji poster bi trebalo bude unutra? Šta misliš? Ko je ovako vredan kačenje na zid trenutno na sceni? Ko je dobar artist trenutno na sceni? Misliš od naših? Da. Da kažeš ono, brate, talentovan je, zna da peva ili talentovan je, vredi nešto tu se dešava. Pa ja uvek pričam da je meni Albino jako talentovan, ja njega privatno dosta slušam. Obožam ga. Da, isto. Pa dosta kvalitetnih mladih artista ima, i Albino, i Jamna, i... Sad, naravno, ja uvek zaboravim nekog i ne želim da se ljudi prosto, da se nađu... Uvređenim. Pa ne uvređenim, nego prosto što ih nisam prozvala. Nepomenutim. Da. Ali stvarno ima, ne znam, eto, Senida je prekvalitetan artist. Mm. Jeste, svi su sjajni. Ko još? Da, i Sara je sjajna. Da, naravno, mislim, ona je svetska priča. Da, skoro smo je pominjali i baš je nekako strava Sara Jo. I sve to generalno što su oni doneli zapravo kao neko novo oglašavanje i zapravo nov način prikazivanja svetu, posebno se Nida i Sara. Da. A to je onako svetski način, ono, svetski entertainment i cela ta predstava o njima i oko njih koja se dešava mi je prelepa. Slažem se. Sara je stvarno, eto, čovjek samo da je gleda i da uživa. Preslatka je, preslatkica jedna. Kakvi su tvoji planovi za neko dalje, onako, kretanje tvoje? Osim što čujemo da si često van zemlje zato što ti očigledno momak nije iz Srbije. Da, dobro. A dobro, mislim, to nam je barem jasno svima. Sad sam bila na turneji i stvarno smo išli iz grada u grad i išao je sa mnom non-stop svuda. Bilo nam je jako lepo i moram da kažem stvarno da, eto, proveli smo leto.
Proveli smo koliko vremena, ono, mjesec dana non stop zajedno, a pritom nije da smo bili na odmoru, da smo uživali, nego da, radilo što se. On kaže, stvarno tenzija bila i da li ćemo da stignemo na tonsku i spremanje moje za nastup i ženski problemi i sve svakakve okolnosti. I nijednom se nismo čak ono ni kao pokačili, a kamoli da pričamo o nekoj svađi. Ja ne znam, eto, plaši me što je to tako, ali u isto vrijeme me raduje. Nemoj da se brineš. Dobro vam je horoskopska sinastrija, tako da ne brineš. Stvarno. Da, baš dobra. I to baš pretenduje da bude strava. Tako da ne brineš. Ljudi će misliti da sam glupa zbog one vize. Neće, što bi mislim. Ako krenu da mi stavljaju one kao abnormalno mala, ako krenu da mi pravete, nemojte ovo da kačite. Nećemo. Obično kad kažem nemojte ovo da kačite, sve okače. Sve ode. I ovo će naravno da ode. E dobro, Maharina. Zašto Maharina? Znaš, koja je šansa da ne znaš da za Ameriku treba viza? Dobro. Abnormalno. Zašto Maharina? Odakle H? Kako ja ga Maharina dodala? Maharina? Stvarno random kao... Samo sam dodala kao... razmišljala sam da budem kao Maharina, kao francuski. I kao ajde da dodam H, pa to možda ima smisla. A nema smisla svakako. Ne znam. A bolje Maharina nego Marina. Da, mislim, nekako, strava meni je... mi je, uopšte ne sprdam se, ozbiljna ja sam kao, da. Pa i meni, ja sam sad zavola. H i kao dakle, kao H. Bilo mi je na početku kao, zašto, kao Maharina? Ja nisam volala na početku. E, zašto volim, sad kad me zovu Mahri. Eto mi tako bude slatko. Čak i tetka... Mahri. Da, Mahri. Tetku sam uhvatila sinoć da mi kaže, ajde Mahri, lepo se provedite u provodu i javljaju, jel sve okej? Okay? I ja kao, Mahri? I ona kao, Jackvi? super je Mahri. Dobro. Dobro. Ja mnogo se gubim. Nema veze. Počela sam se gubim, molim. Nema veze. Nadam se da ćete zajedno doći, da će ovo biti malo drugačije, da ćemo zapravo vidjeti koliko ste zajedno šašavi. Jedva čekam. Šašavi. E, sad ću te zamoliti da, ukoliko možeš, potpišeš ovu neverovatnu fotografiju, koja će nekada... Ovo kažem svima, inače milione vrediti. Ovo je tvoja fotografija. Kako sam ovdje, kao Ariel. Ako možeš slobodno da gurneš majko ovamo. To. Bukvalno si kao Ariel, meni se tu jako lepa i zato sam joj radila upravo tu fotografiju. A iskreno ima dosta bele pozadine za tvoj potpis koji kasnije mogu da naplatim dosta para. Ja, mnogo je slatko. Čekaj, vidim što je napisao ovaj vaj. Ali vaj vaj je stvarno preterao. Prosto svi ostali su se samo potpisali. Potpisali se, dobro. Meni je jako ružan ovaj... Autogram. Ali nema veze, Mila, svakako ćeš ga davati dugo. Ne traže autograme, nego samo slike. Ne znam, gde, mogu ovdje? Gde god želiš. E, nekako ovdje mi je lepše. Vaga. Čekaj. Procenjuje gde da napiš. Ovdje sam malo. Vidi. Baš je ružno. Meni super. Čekaj, ovako ću. Stavit ću srce. Ja ovdje srce, ne znam da napiš. Nema veze. Ti snimaš ovo, čekaj. Jel ti sad tenzija u tebi? Jesi anksiozna? Nisam. E, dobro. Ti napeto? Ja kad lažem. Predivno srce. Da, jako je lepo. Jedno sigurno. Kao ti. Najduže si se hvala, Mila. Moja najduže si se potpisivala. Stvarno. Ovo će osnovnuti. Da li želiš da budeš na strani gde su ovi ljudi ovde ili ovi ljudi ovde? Ajde, ja ću ovde kod Eme i Vajvaja i Vladica. Ok, ispod ćemo staviti Sandru menadžerku kada bude došla sa Kipra, pošto Bož. Jako uživa. Hvala ti puno što si bila sa mnom večeras ovde. Hvala tebi. Hoćete, molim vas, mikrofon. Divno je bilo sa tobom razgovarati. Sljedeći put kad te vidim, ne znam da li možeš da ispadneš lepša nego što si sad. Hvala. Zahvalit ću se još jednom ovom prilikom tvom momku što te tako nekako čini zadovoljnom i srećnom. Ja bih voljela da su svi ljudi tako normalni i pametni i da kao svi ljudi znaju da im treba viza sa Amerika, šalim se izme. Jo, stvarno nije glupo. Šalimo se, Marina, šta? Ali ne mišliš nešto da sam ispala glupa, da kažem, da bude zanimljivo ljudima. Za hype, kao. Da mi prave posle. Daj za hype, kao nešto. Da mi prave posle mimove. Kompilacija sabra. Kažem još nešto. Zvuči bukvalo kao da je s Dadom Polumentom kad priča iz Ofa. Kaži još da sam ispala glupa da ispričam.
ima ona svoje ispade na nastupima. Ja, na nastupima, da ispričam i to. Ja njom govorim, sad ću... Ajde, tamo. Ne, bila sam u Makedoniji i počela pesma Ljubila. Ja vidim, niko ne peva, 5000 ljudi svi ovako gledaju u mene. I ja ovaj, jer ako stani, kažem ja, moj DJ inače najviše voli kad ja kažem stani, stani. I ovaj, i ja rekao, ljudi, sad ćemo da naučimo Ljubila. Ja kažem u a, vi kažete Ljubila. I onda sam govorila u a, i onda svi kao Ljubila, stvarno su me ispoštovali. Hvala im. Ali na posljednjem nastupu sam samo sebe prevazišla. Rekla sam, zaustavila sam DJ-a opet i rekla, je li nam dosadno? I sad jedna devojka tu klimna glavom, kaže da. I ja kao, znaš gde su vrata, izvoli. I ona, i onda ja, a bila sam nervozna taj nastup, ali nije zato što sam bila nervozna, nego prosto ne treba mi neko ko neće da me... Kako legenda, jesi izbacila? Kako? Da, samo sam htjela da kažem, ovaj, ljudi koji mene vole nastupima znaju koliko ja njih volim i koliko im uzraćam ljubav. Oni kojima je dosadno, ne znam što su uopšte dolazili da me slušaju, i ta devojka je pokupila cijelo društvo njih sedmora i svi su izašli. Ali ne trebaju mi. Jasno, pametno si odradio. Ja sam sad grubo rekla. Da. To je to. Bravo bre, neka si. Kome se ne sviđa, neka ide. Kome smeta jaka mahri. Kome se ne sviđa moj kontinent, ne mora ni da ga tako gleda. Je, tako je, normalno. Hvala ti puno, hvala divna tebi, devojka, divna mi je bilo oko tebe. Baš mi je drago. Imaš jako lepu energiju, uživa. Hvala ti. Kao, ne, tu si odvratna, kao, ali uživa se. Ne. I uživa, eto, da se ispravi. Hvala, mila moja. Hvala što ste bili večeras uz Poster. Mi se ponovo vidimo sljedeće nedelje u isto vreme, na istom mestu, sa novim zabavnim ljudima i sa novim, naravno, kontinentom. Ćao.